Pa evo ovako, znači 2020. godine sam zvanično registrovala firmu i onda sam preko Nacionalne službe za zapošljavanje, znači dobila sredstva za samozapošljavanje i naravno to mi je veoma značilo, to otprilike pokriva doprinose za godinu dana. Kasnije, znači 2023. sam dobila od HELP-a donaciju u visini od 3000 evra, znači tu sam renovirala lokal, sebi sam kupila, znači, nove radne stolove, aspiratore, stolice, stvarno komplet sve nameštaj i opremu koja mi je potrebna za posao. 2024. sam dobila od grada subvenciju za žensko preduzetništvo. Tu sam oformila još jedno radno mesto i kupila opremu za još jedno radno mesto. U planu je, znači, da zaposlim radnika, da proširim biznis, da eventualno napravim edukativni centar, da obučavam buduće osobe da se bave ovim poslom i eto tako. Ovo je, znači, kako da ne, pomoć odlična, mislim, stvarno ja sam prezadovoljna.